treneru. Dobrodošao, Denis. Ajde da nazdravimo za našu mladu nadu. Ajmo čaše gore. Ajmo, živeli. Bitno je da sad ima lovicu. Nema lovice, Denis. Daj bre, pička ti materina mala bre, izbaci ti iz kluba, si normalan. Hoće kurac. Znaš što? Jer sam ja novi Maradona, brate. Šta si ti? Novi Maradona, brate. Pokazuješ si pravu klasu. Jesi razmišljao da pređeš u bolji klub? Dostojan tvoga talenta. Preći će kad bude bio spreman. A meni deluje spremno. A ko ste vi? Njegovi menadžer. Bolje su mi noći, ne mora da su... Koja bleja, brate? Znaš kakav je slot? Ozbiljna je lova u pitanju. Ali ako ga središ je... Ne verujem u čekanje dana i ne vidim ni da stojim ni da padam. Ne mora da svane, ne mora da svane. Gde ste našli ovog balvana? Šta ste dali robijašu da me treniraju? Vidi, takvu šansu od ovih tvojih menadžera nikad nećeš dobiti. A ne, nije mi on menadžer. A nije? Hoćemo li mi uspjeti da izvučemo naše pare? Ti kurac, bre, snimi se! Ne znate ko sam ja, Kevin! Pusti me, bre! Kakva je bila žurka? Odlično, odlično.